dan, evo, samo za vas koji ne možete, koji jutros niste mogli da nađete svoj primerak kurira, evo, naslovna strana kurira. A to je sve zbog toga što nas malo distributeri koji su pod pritiskom sabotiraju, pa sklanjaju sa kioska ili ih pokrivaju, ili ga pokrivaju nekim drugim novinama. Evo šta kaže, čuvaju bilborde i kontejnere, a žene i decu nam ubijaju. Maja 10 puta u poslednjih godinu dana prijavljivala pretnje na broj 192, ni jedna prijava nije zavedena. I uredništvo kurira traži od ministra policije Nebojše Stefanovića da podnese ostavku. Kaže, molila je MUP da je zaštiti, pustili da je monstru masakrira. I Branislava Katanić, sestra ubijene Maje, optužuje teško, kaže, moje najmilije je ubila država. Blic ima istu temu na naslovnoj strani. E da vidimo šta ima danas. Danas najavljuje, odnosno ne najavljuje, nego to je već počelo, vrelo sindikalno leto. Radnici širom Srbije u borbi za egzistenciju i svoja prava. Štrajkovi u Fijatu, Goši, Gorenju, Ratku Mitroviću. Kaže, svaku treću medicinsku uslugu sami plaćamo. Još jedna tema, Pašalić, kandidat SNS za ombudsmana. I oni, dakle, iz svog ugla prate ovaj nemili događaj koji se dogodio prekjuče, ovo ubijstvo dvostruko. Kaže, država glumi zaštitnika dok nasilnici ubijaju. To su eto te naslovne strane. Vidimo da nam se svašta dešava. A ja ću malo o tim temama, a i o nekim još drugim, da porazgovaram sa mojim gostom ovoga jutra, advokat Slavko Jelovac, bivši predsjednik advokatske komore, jeli? Slavko, ja sam vas pozvao ovde iz nekoliko razloga. Ajde, prvo, znam kad smo razgovarali, rekli ste da ste vi sarađivali sa ovim centrima za socijalni rad. A drugo, pošto vidimo da se sada radnici bune, a vi ste bili direktor jednog nekada giganta, Komgrapa, čija je imovina također nekako razvučena, ne znamo šta se tu dešava, pa možemo malo i o tome, o tim privatizacijama, o tom odnosu prema radnicima. Ali evo da počnemo od ove teme kojom se svi bave ovih dana, dakle, centri za socijalni rad i to nasilništvo u porodici. O čemu se tu radi, da li tu može nekako da se stane na kraj tim nemilim scenama? Pa možda može, ali u svakom centru za socijalni rad bi morala da se napravi jedna ozbiljnija reorganizacija. Sad je ta reorganizacija malo pomodaran termin, svi se bave nekakvim reorganizacijama, ali ja bih rekao u svakom slučaju nasilja u porodici. Potrebna je mnogo svestranija obrada podataka, jedna analiza. Centri za socijalni rad, prema mom iskustvu, a sa dosta centara sam sarađivao, nemaju mnogo uslova, nemaju stručnog kadra, nemaju verovatno ni finansijskih sredstava, ni poslovnog prostora da naprave jednu kompletnu obradu određenog slučaja. I sad mi ovdje imamo jednu pravu eskalaciju nasilja. Ovo je prosto neizdrživa situacija. I tu je pitanje koliko je dobra i stručna obrada, koliko je ovdje, taman posla sad da bi neko mogao da brani ovakve zločine, ali možda da je na vreme urađena ozbiljna analiza, možda do ovoga ne bi došlo. Pa evo, mi čujemo da je čovjek imao, valjda da je imao i preporuku o obaveznom lečenju i svašta je tu nešto bilo. Nekoliko puta je on prijavljivan zbog pretnji, zbog porodičnog nasilja. Zbog toga se na kraju krajeva i viđao sa detetom, kako se to kaže, ovdje navodi, u kontrolisanim uslovima. I sve to je dovelo na kraju, odnosno nije moglo da spreči tragediju. A imali smo, tačno pre nedelju dana, recimo, nedelju dana pre ovog zločina, imali smo jedan sličan zločin također u prostorijama Centra za socijalni rad. Dakle, to je kao neka lančana reakcija. Ja sad ne znam da li smem da se usuđujem da kažem, ako se nešto ne uradi, mi ćemo da imamo verovatno još ovakvih stvari. Pa svakako, u lancu zaštite od nasilja u porodici, znači od policije,
tužilaštva, centra za socijalni rad, suda. Ne postoji dovoljna dobra koordinacija i ne postoji jedna potpuna, rekao bih, spremnost za jednu svestranu analizu da bi se nasilje u porodici predupredilo, da bi se napravila kompletna jedna analiza šta se dešava, moramo se baviti uzrocima. Sad svi pričamo o posledicama, desilo se. Dobro, desilo se, ali ovo je kasno. Ovo što se desilo, mrtve ljude niko ne vraća. Ali o uzrocima, gde su uzroci u svemu ovome? Da li je možda postoji još jedna stvar koja je sad jako primetna. Čak i žrtve nasilja probaju malo da zloupotrebe ovu najavljenu zaštitu. Ovaj novi zakon, pa najavljenu zaštitu. Ja malo imam običaj da kažem, malo možda evropske zakone na naš teren nepripremljeni dovoljno dobro primenjujemo i onda to izaziva revolt. Znači uzrok. Moramo se baviti uzrokom nasilja u porodici. Kada kažemo da žrtva nešto zloupotrebi, mislim, svašta može da se desi, ali ništa ne može da opravda reakciju takvu da neko, ne znam, da neko potegne, da neko silom odgovori na bilo kakav potez nekog drugog. Daleko od toga da bi se mu ovakav mogla pravdati. Pitanje je uračunljivosti osobe. Pitanje je, to je svestrana analiza o kojoj govori. Nemamo je dovoljno dobro. Jer ako se ovo desilo u jednom i u drugom slučaju, jedna ekspertiza, nalaz lekara, da li je čovjek morao biti lečen blagovremeno, da li postoje psiholozi, psihijatri, psiholozi u centru koji bi trebali da i verovatno za ove plate i za ovo ne može se naći takav nivo stručnjaka. Zato sam na samom početku rekao, problem je u sistemu, u tim centrima, jer se ne daje adekvatno rešenje. Da je tim stručni, ekspertski procenio da je taj čovek opasan po okolinu, opasan po žrtvu nasilja, po decu, po ovom, u svakom slučaju može da bude koliko god kriv, ali dete ne može da bude kriv. I tu razlozi i uzroci su za sad nepoznati dovoljno. A to ne bi smelo da se desi. Kao i o svakom predmetu, i u ovim predmetima mora se imati od početka do kraja jedan nalaz, šta se uradilo, koliko je puta prijavljivalo, zašto nije urađeno. Nema dovoljno... Kaže, on je čak pretio smrću više puta i njoj i deci. Ta pretnja se svakako morala ozbiljno uzeti u obzir. I neko koji je pretio smrću i ako je ta pretnja prijavljena, moralo se preduzeti određeni koraci i nije se moglo da dozvoliti da on kao kasapin... Imamo jedno uključenje pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Hteo sam da vas pozdravim. Hvala. Da mi se sviđa vaša emisija. Naročito jučerašnji gosti. A radi ove situacije i ovih ubistava, ja bih preporučio da se ukinu kladionice, automati. Tu je najveći problem. Tu ljudi gube pare, dođu kući, naprave svađu, tuča, i to je najveći razlog zašto je to sve ovako. Na svakom uglu imaš kockarnicu, automate, vidim mladi ulaze u tu kladionice, gube pare, i to je to. To je najveći razlog, gospodine. Imate li možda neko pitanje za gosta? Samo da vam ispričam, Putin je ukinuo sve kladionice i automate iz grada.
i postalo je društvo pametnije i normalnije. Hvala vam, nastavite i tako. Hvala vama, hvala što ste se javili. Ajde, dobro, da kažemo, nasilju bismo mogli toliko da pričamo i na kraju čini mi se kao da nećemo biti uopšte ni malo pametniji. Kao što ste rekli, ovdje uglavnom kada se ovako nešto desi mi možemo da pričamo o posljedicama, a uzroke ne lečimo, tako da ostavimo da apelujemo jeli, na državu da se malo pozabavi. Ozbiljan tim stručnjaka da mora da da svoju reč. Unapred, da ne čekamo šta se dešava, u svakom slučaju mora da bude obrađen od strane eksperata. Ali eto, da kažem, to nije jedini problem koji nam se dešava. Evo imamo radnike na rubu egzistencije, mnogo ljudi živi na liniji siromaštva, a mnogo živi i ispod linije siromaštva. Mi kada govorimo o onim prosječnim platama, zaboravljamo da i neke visoke plate ulaze u taj prosek pa malo podižu. Pa nije to minimalna plata. Ja znam mnogo ljudi koji žive sa ispod minimalca, sa novcem ispod minimalca. To je ono puko preživljavanje. A imamo radnike koji rade u nekim fabrikama, neki ne primaju dohotke mjesecima, neki se bore za bolje uslove, ali evo imamo jednu temu, kaže štrajkovi, u Fijatu, u Goši, Gorenju, Ratku Mitroviću. Da li ste očekivali ovako da to bukne jednog dana, ta neka serija štrajkova? Pa ja sam svakako, govoreći o privatizacijama, očekivao da će to biti mnogo ranije. Ali radnici na ovim prostorima su neverovatno trpeljivi i mislim, evo sad ću možda reći jedan svoj stav, možda u nekom zadnjem redu poprilično krivi. I na mom primjeru koji sam ja radio vezano za privatizaciju Kongrepa, ja ću da im kažem zašto mislim da su krivi. Zato što na vreme nisu, sve sam im ukazao kao punomoćnik, šta ih čeka, šta će se desiti. Međutim, na protestima, kad smo izlazili da protestimo ispred Agencije za privatizaciju, ispred zgrade, prvo se pojavilo od... Kongrep imao 11.500 ljudi. 5.000 akcija. To je bio jedan građevinski gigant. Ime. Puta 4 ili 5 članova porodice, to je jedan veliki grad u Srbiji. Ali, kako se desilo da nestane taj gigant? Kako su se radnici pomirili sa tim? Kad smo pravili protest... Kako je moguće prosto da recimo firma koja ima 11.000 zaposlenih puta 4, što vi kažete, ono, hrani 44 jeli, čovjeka, 44.000 ljudi. Kako je moguće da to jednostavno tako da se izbriše? Ja znam da je Kongrep imao mnogo pogona nekih, ne znam... Imao je mnogo pogona, imao je zgrada Kongrepa na Terazijama 4 je 3.500 kvadrata. To je jedna od najvećih u centru grada. Pa u Kosovskoj ulici nepunih 2.000 kvadrata. Pa na Banovom brdu projektni biro. Pa u Makišu 8 hektara drvne industrije. Pa u Obrenovcu 70 hektara. A Kijevo, pa Kijevo, pa Drina, pa mislim sada da vam ne nabranjem šta je sve u okviru tih... Kako je moguće da to jednostavno, da neko kao da gumicom izbriše? Pa sistemski je dogovoreno sve što je stvoreno. Stvoren je takav ambijent da sve treba privatizovati, da je to i slušala se reč stranaca. Stranci kad razmišljaju o interesima, oni imaju svoje interese. I mi stalno očekujemo u privredi i u politici se stalno upetljavamo emocije na određeni pogrešan način. Nema to emocije, samo interese. Kao što i sad i ranije. A možda su neki modeli bili možda i neprimenjivi na naše ovde uslove? Apsolutno neprimenjivi. Ja stalno govorim jednu svoju priču da ne može bor sa Durmitora i Kanjona i Stare da uspeva u Pančevačkom ritu, iako je ovde. Tako ni evropski zakoni na našu sirotinju ne mogu tako neprilagođeni da se primenjuju. Međutim, ovde je, da ne kažem, neko pomodarstvo, odnosno stvoren društveni ambijent i uticaj, sve treba privatizovati, sve treba uništiti. I sad je pitanje, kako su tolika poljoprivredna dobra uništena? Kako su, ja sam išao da vidim kako su crkavale krave na poljoprivrednim dobrima od Dobanovaca, pa Bananskog Brestovca, pa Bečeja.
Da, koliko god mi ovdje se utrkivali da pljunemo na taj nekakav sistem, ne mislim, ja sam bio disident tog sistema, ali da sam znao šta će se desiti, sad mi je žao što sam bio. Pa ne, kod nas jednostavno možemo mi da pričamo o tim nekim vrednostima liberalnog kapitalizma, sve ja to razumem, ali se ispostavilo da kod nas ta, recimo, privatizacija, ovo što smo do sada vidjeli, privatizacija najvećih firmi, nekih giganata, ne da je bila neuspešna, nego da je bila obična pljačka, totalna pljačka. To je bila, ali sad više malo ne mogu da shvatim tu priču o pljačkaškoj privatizaciji. Svi pričaju, i sadašnji, i bivši, i ajde malo da kažem još kako zovu i one bivšije. Svuda isto. A zašto se nešto? Samo ogovaramo problem, ne rešavamo ga. A dobro, napravljeni su zakoni, tri zakona, koji su omogućili sve napravljena priprema. Zakon o privatizaciji, zakon o stečaju i zakon o privrednim društvima. Vi ste imali u odredbu zakona o privrednim društvima da samo određeni broj manjinskih akcionara u procentu može da pokrene postupak pred privrednim sudom ili da može čak i da plati kupcu štetu ako je tužbom mu naruši ugled. To je bila direktna pretnja. A s druge strane, za bilo kakvu ozbiljniju tužbu za poništaj je potrebna vam je taksa koju manjinski akcionari oni nemaju ni za kafu, a ne da plate taksu. I oni su onemogućeni. A s druge strane, svi su se pomirili. Daj im vlasnik 100 evra, 50 evra, kak 100 evra, 100 evra previše, 50 evra. Izlazili smo na protest u Kongrepu. Prvi put 170, napravili smo ozbiljno 170 ljudi. Šta je to? 170 ljudi, ajmo da kažemo, smanjivao se broj pa je bilo 5000 akcionara, pa šta je 170 ljudi od 5? Drugi put 80, treći put 50 i nema. Svi dobiju 20, 30, 50 evra i nema ih više na protest. A da ne kažem, da neki ljudi koji su učestvovali u tome dobiju mesto, obećanje da će biti direktor, zaposlit ću ti sina, nemate više ti koji organizuješ tu. A kako je počinjala svaka privatizacija? Prvo se finansijski agent ili strani ili domaći upoznaju sa menadžmentom i sindikatom firme koja treba da se kupuje i onda se pre kupovine firme kupe se oni. Kupi se direktor i kupi se sindikat. I onda rešen problem. Rešen problem. Ili parama ili stanom. I oni su zaduženi da uruše poslovanje firme. Kad uruše poslovanje firme... Zašto da uruše poslovanje? Da bi se spustila vrednost. To kako? Da bi se bila... Pa tako je urušen Kongrep. U Kongrep gradnja prenese 150 miliona Idris Ušija u izvestnoj firmi iz kosovske Daka. Daka, da, da. 150, to je ozbiljno. Padne firma na kolena. Zašto? Kako je dato te pare? Zna se i ko ih je dao, i ko mi ih je dao, i ima trak. Ali nema rešenja. To je dao finansijski direktor, pošto znam, ranije sam se dao novina. Ne, direktor firme. Direktor firme, ali... Koji tad je dobio otkaz od strane firme i posle je bio direktor Kongrep gradnje, Draško Pašić, pa je posle toga... To je naš neki zemljak tamo. Nažalost. Nažalost. Niste baš morali to da pominje. Nije nam na... I posle toga ga novi vlasnik nagradi mjestom generalnog direktora. I sad... Praktično ne postoji. A ko je taj, evo, to je meni uvek bilo zanimljivo. Otkud sada iz Kongrepa idu neke pare nekom tamo preduzeću Daka u Kosovskoj Mitrovici, neki Idris Šijak? Ko je taj čovek? Zašto njemu? Kakva je to, da kažem onako, žargonski, kakva je to šema bila? Prema mojim saznanjima, ja sam mislio da je to nekakav ozbiljan kriminalac i pomalo, pošto sam dobio ozbiljne pretnje, mislio sam malo da dolazi od njega. Međutim, čovek... Nisam siguran da li je dovoljno i pismen, nemam pojma, otvorio je nekakvu firmu, kakve su. Vi ste iz javnosti vjerovatno mogli čuti da se to povezuje sa Nebojšom Čovićom. Ja kao advokat mogu da razgovaram samo što imam papir. Ja imam papir da je dobila Kongrep gradnja kredit, da je taj kredit prenet Idris Šijaku, da li je Nebojša Čović bio veza ili nije. To u krivičnoj prijavi koja sad se pojavljaju, sad se krije. E, to je sad fenomen. Sad ima sredine. Da. Fioka nije u fioci. Da, da, da. Dobro, to je manipulacija tim slučajima. Kad god zatreba neko da se pritisne, onda se izvuče. Tako da, sad kad se pokupuju menadžment i sindikat, onda se ulazi. E, onda imate, recimo, ovdje tipičan fenomen. Ovdje je jedan
U prospektu privatizacije, već obrađeni kupljeni menadžment, vam da manje podataka u prospektu privatizacije. Recimo, za 1800 kvadrata je manje prikazana zgrada na Terazijama, 4 elitni deo. To je dakle u centru Beograda. U centru Beograda. Umjesto 3000 i nešto kvadrata, za 1804 kvadrata manje prikazano. Ali kako je to moguće? Kako je moguće da neko ne odgovara zbog toga? Da vi jednostavno u papirima prepolovite zgradu i tako prepolovljeno je prodajete. Pa to je očigledno, kako da kažem, to je očigledna zloupotreba. Pa stoji neko iza toga. On zna da će neko stajati. Neko krupan, jak. Siguran, jak, kako veš u pjesmi. Ima iza toga i stoji. I u oktobru 2009. podneta krivična prijava za organizovani kriminal, gdje ovo sve piše. I dostavljen prospekt privatizacije. I nikad se ništa, jel' nije? Pa ništa. Evo da vidimo koga imamo na vezi. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan, Saša, dobar ekran dan. Telefona. Veliki pozdrav za vas i za vašeg gosta u studiju, koga izuzetno cenim i poštujem. I za njega je ogromno iskustvo, vidi se, i ogromno znanje. Saša, evo beše vi iz Kladova? Iz Kladova, jeste. E, zapamtio sam vas. E, da. Pa dobro, hvala, i bio je red. I bio je red, stvarno se trudimo svi zajedno da obelodanimo neke stvari. Evo ovako, ja bih prvo rekao jednu stvar, a to je da se ovakva i slična ubistva dešavaju i širom zapadne Europe, u razvijenim zemljama, u Francuskoj, u Nemačkoj, ja sam svedok dosta toga. Znači, u centrima za socijalni rad ubijaju se radnici centra za socijalni rad, ubijaju se bivši ex-partneri ili partneri trenutni ili tako dalje. Međutim, ovdje kod nas je jako bitan uzrok. Uzrok je ugnjetavanje porodice kroz financijske probleme, kroz jednostavno nepoštovanje više nekih kodeksa koji su nekada važili ovom zemljom. Upravo pričamo o jednom od tih uzroka, o nekim pljačkaškim privatizacijama i doći ćemo sad do prava radnika. Tako je, tako je. Znači, to je sve obespravljeno. Međutim, ja sad imam jedno, da kažem, i polupitanje. Kako mi, ja, vi, vaš gost ili svi ovi naši gledaoci, kako mi dočekujemo da država stane u odbranu toga kada mi u samom vrhu države imamo nerasvetljena ubistva? Pa krenite, molim vas, od Željka Mitrovića, koji znate u Hajatu sa ljubavnicom, pa i to bilo. Pa sin Željka Mitrovića, odbila se devojka 20 metra od automobila Željka Mitrovića. Znači, malo je vozio propisnom brzinom i jednostavno devojka se odbila 20 metara. Pa gospodin Aleksandar Vučić, znate i sami, namjerno nisam rekao predsjednik, zatvorio je izvesnog Milorada Nikolića, pa je u zatvorskoj bolnici čovjek umro. Aha, i da, tako da, dalje, to tako je, dalje. Da, to je strašno. Pa mislim, moram da vas podsjetim na sve to. Ali znate, kako sad očekivati da se ovako neke, mislim, u centru za socijalni rad da se reši nekada tu, pa njima je to nebuloza, mislim, kad to ide do samog vrha piramide, to o čemu mi ovdje pričamo, mislim. Ja bih volio da to bude sve kako treba, ali... A dobro, imate vidite. Interesantno zapažanje, da kažem. A jeste, jako interesantno. Jako interesantno. Molim vas, recite mi, ko je ubio Milorada Nikolića u zatvorskoj bolnici? Da, vidjeli smo posle veštačenje, dakle veštačenje je pokazalo, sudski veštaci su rekli da čovjek nije trebalo da bude hospitalizovan. Upravo tako. I čovjek je na kraju, kako da kažem, eto, završio kako je da, završio. Da, on je po ovim našim ovima, on je umro, jer tako, on je umro, on nije ubijen, on je umro. Pa devojka Željka Mitrovića u hotelu Hajat, ona Saša, nije... Saša, je imate možda neko pitanje za gosta? Pa, znate kako čovjek je mislim, stvarno, već sam napomenuo, znači čovjek je dosta u materiji i to sve, mislim da bi svako moje pitanje njemu direktno bilo smešno. Izvaćemo gospodina Jelovca još, neće ovo da bude jedino tako gostovanje, jer imamo dosta tema sa njim da pretresamo. Evo, obećavam, sljedeći put ću da se spremim pa ću da postavim gospodinu lično pitanje. Ovako. Hvala, Saša, što nas gledate. Hvala i vama. Pozdrav za Kladovo. O uzrocima smo već govorili. Pa jedan od uzroka je i finansijska kriza koji dolazi do sukoba i do određenih problema. I ta pljačkaška privatizacija koja je gurnula radnike u neke... Na ulicu. Da, na ulicu, doprinosi takvim nekim lošim odnosima možda. Pa do skoro jedan deo radnika, do pre ne znam tačno koliko mjeseci, bilo je oko 160 mjeseci da nisu primali ništa. Pa vidjeli smo u Goši, čovjek se ubio u pogonu, obesio se u pogonu. I šta ćemo mi, to je paradigma
prava naših radnika i... Ne postoje prava radnika. Nema, to je čak i, vidjeli ste, i zakon je sam izmenjen, ali mi sad, evo recimo, imamo sad problem ovog štrajka u Zastavi. Veliko je pitanje na što će to da izađe. Da li je ovo možda priprema da se traži razlog da Fiat izađe? Da, i da svale krivicu na jadne radnike. Da su radnici krivi zato što traže svoja prava. Radnici su krivi jer su štrajkovali, tražili svoja prava. Mi smo vam rekli, zaustavite štrajk pa ćemo da pričamo. Niste to uradili i mi sada odosmo, a vi ste za to krivi. Kao i u svakom predmetu i na pitanje gledalaca. Teško je odavde i kao advokat i kao bilo tražiti odgovor. Mora se napraviti jedna, kako ja to volim da kažem, svestrana analiza. Ugovor. Šta u ugovoru piše? Poštuju li se obaveze? Koji se zakoni primenjuju? Sad ja čitam u štampi, ali to može da bude provereno ili neprovereno. Šta u tom ugovoru? Da li se primenjuju zakone o zemlji? Ako se ne primenjuju, zašto se ne primenjuju? Šta stoji? I sad ovde, finansijski efekti. Fiat ako nema, opet na priču. Nema emocija u poslu. Stranci. Kapital i profit. Kad nema kapitala i profita, ako nema dovoljno rešenja za izvoz, primjera radi, za Rusiju nije dovoljno izveza, nema efekata, znači će negde... Njega ne zanima to, njega zanima jednostavno pozitivno poslovanje, profit. Samo profit. Imam profit, nemam profit, tu sam kad imam profit, kad nemam profit nisam tu. Evo imamo još nekoga od gledalaca. A možda će biti krivi radnici što su ih vole. Da. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Poštovanje vama i vašem gostu. Za vašeg gosta pitanje jedno, veoma bitno u celoj ovoj situaciji. Da li zastareva sve ove, ne možemo reći da su to privatizacije, to je jednostavno pljačka putem papira i dogovora. Jer većina njih, to je sve zastarilo, ništa se lopovi ne mogu odgovarati. I dan danas upravljaju ovom privredom u Srbiji ljudi koji su bili poslanici 90. godina. Naprimer, predsjednik Unije poslodavaca bio je poslanik Vuka Draškovića. I sad vi od njega očekujete da on zaštiti bilo koga. Predsjednik sindikata bio član upravnog odbora, Savez samostalnih sindikata bio član upravnog odbora kod Vuka Draškovića. Znate, i on fingira neke proteste, neka čuda i tako dalje. Na drugoj strani, kao što kažem, po standardima Evropske unije, imate između 800 i 900 hiljada beskućnika u Srbiji. Svake večeri, uzmite kameru i snimite svake večeri kod restorana brze hrane koje rade 24 sata, hiljade ljudi dolazi da bi se snabdelo nekom vrstom hrane da bi imalo jedan obrok. To je Srbija. A ovi govore o nekom uzdizanju, dizanju u nebesa, u stvari... A moraju o nečemu da govore. Hrabre nas malo, gospodine. Recite, jeste završili? Pa, pitanje da li može zastareti privatizacija, jesam i ja pozdravljam i pozivam sve gledalce da se uključi i da kažu šta je dobro u ovoj zemlji. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Pa evo, interesantno pitanje, da li to delo zastareva? Ako se dokaže da je tu bilo nekih zloupotreba, koliko vremena je potrebno da to zastari? To krivično, mislim, da se dokaže. To krivično delo zavisi u svakom konkretnom slučaju da li je zloupotreba službenog položaja i tako. Naravno, zavisi ne postoji krivično delo, ne znam, ne postoji krivično delo, pljačkaška privatizacija, osim u žargonu. Ali ovdje ima jedna zanimljiva, za postupke koji se vode, moj stav je bio da će se uglavnom postupci koji se promovišu, uvode se u smislu raskrinkavanja pljačkaške privatizacije,
već ne znam ni zašto upotrebljavamo taj izraz pljačkaške privatizacije, kad nema ozbiljne namere, nema političke volje da se to razreši. A to se može razrešiti. Kako nema, stalno pričamo. Evo, imali smo slučaje 24 privatizacije. I to nam je, to je recimo Savet za borbu protiv korupcije pronašao, pa je na osnovu tog izveštaja pokojne Verice Barać Evropska komisija tražila od nas da to rešimo. I imali smo tolike najave da to rešavamo i šta, niko to više ne pominje. Dobro, a pitanje je zašto baš samo 24 privatizacije kad recimo ovaj kongrep nije u 24, a on je katastrofalan kao problem jer je nestala firma sa 11.500 ljudi i zašto baš samo 24, ali osnovno pitanje, ja sam već rekao da te privatizacije koje se pokreću, pokreću se po postojećem zakonu o privatizaciji, zakon o stečaju i zakon o privrednim društvima, a već sam rekao da su zakoni upodobljeni za takvu privatizaciju. I onda sad imamo, to su oni bivši ili još bivšiji? Da, to imamo često u političkom kontekstu, kaže bivši režim, bivši režim. I mi smo ovdje dokazivali da dosta ljudi, nekih bitnih šavčića u tom bivšem režimu, su politički aktuelni, aktivni i u ovom režimu. A što se tiče privatizacije, jel možemo i tu da povučemo neku paralelu sa bivšima? Kako da ne možemo da povučemo? Pa ne može da bude Šavčić Aleksandar Vlahović, koji je rodonačelnik te privatizacije, on je sad predsjednik ekonomskog savjeta. I svi članovi iz to takozvana bivši žuti, kako čujem. Nisam advokat i ne branim. Ja nisam ni u jednoj stranci. I ne mislim, ne znam koja je najmanje loša. Neću ni biti, ni u jednoj. Sad, ne mislim braniti žute ili ne znam, demokrate ili ovo. Apsolutno jeste. Ali svi ti koji su bili članovi demokratske stranke, ovo je predsjednik ekonomskog savjeta, Siniša Mali, Vesić, svi su oni takozvani žuti. Pa oni su sad u vlasti. Kako će oni sad sami sebe da prije... Da, Siniša Mali je bio direktor jednog sektora u Agenciji za privatizaciju tada. Dakle, direktno odgovoran za neke stvari. Da, privatizacija. Jer tom privatizacijom Sartida, tadašnjeg US Steela, direktan učesnik. Aleksandar Vlahović. Tako je. I sad je on predsjednik ekonomskog foruma na Koponiku, sad je on glavni ekonomist u zemlji. Pa nije, ne može on biti bivši. Privatizacija kongrepa se desila 2007. To je za vreme vlade Vojislava Koštunice. Potpuno je nebitno ko je bivši, ko je stariji od bivših, da ne kaže malo žargonu bivši, da se malo već... Ovo je postalo poprilično neprijatno, pa malo i ako se čovjek naruga, nije baš za... Pa da, jedino šta možemo, jedino možemo da pričamo, koliko ja vidim. Samo možemo da pričamo. Zašto se ne donese novi zakon o preispitivanju privatizacije da bi razrešili problem ove zastarelosti? Ne znam na šta je čovjek mislio, da li u obligacijonom smislu zakon o obligacijama zastarelost rešava od 3 godine između potraživanja, međusobna, da li su radnici pravili potraživanje. Onda imamo lek za sve to, za potraživanje radnika, zakon o stečaju. Zato sam u kompletu nabroju zakon o privatizaciji, zakon o privrednim društvima i zakon o stečaju. Kad dođe do izmirenja obaveza, ide se u stečaj, prestaju svoje obaveze, niko ništa ne izmiruje. Da. I onda... Evo, da čujemo nekog od gledalaca. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Imam pitanje za gosta. Hvala. Kako on misli, gospodin, da koji je izlaz iz krize? U stvari nije krize, možete malo glasnije. Stanja naše države, u stvari naša država, ja mislim da niti je suverena, niti funkcioniše kako bi demokratska država, bar deklarativno je demokratska, trebalo da funkcioniše. Ako vrh države, političari, krše ustav, ovlašćenja predsjednika su strogo taksativno nabrojana i ne po zakonu da se ne govori, odnos prema poslanicima pozicije, na primjer, neka bude kakav jeste, zaslužuju to, jer oni nisu niti svesni da su poslanici, da su narodni poslanici, a ne poslanici stranke. Odnos prema ministrima i također me ne interesuje, jer ne zaslužuju bolji tretman od premijera, bivšeg, sadašnjeg predsjednika.
Znači, nama je trebalo, potrebni su nam zista izbori, ali ne znamo kako. Jer omladina nije zainteresovana, mene to specijalno brine. Čak ni za sport, jer to je sve je uprljano. Sve je uprljano. Ništa ne funkcioniše. Po meni, jedino puč. Pa, da se nemojte, molim uslovi, vas još za to sad da me prozivaju da ovdje u emisiji svašta zagovaramo. To ste vi rekli. Ja sam to rekla, ali mi nemamo ni vojsku, nažalost. Tako. Toliko, ništa, ovaj tragičan slučaj, ništa neće da se desi. Jer to se ponavlja. Da li je gospodin čuo nekada da je neki ministar iz moralnih razloga podnio ostavku kod nas? Toliko. Ne znam da li je gospodin, ja nisam čuo, bilo je dosta razloga. Pa nisam ni ja. Nisam ni ja. Da, i za one diplome i ne znam, svašta je tu bilo. Prijatno. Pa, pošto su pitanja... Ovako više bi se reklo politička nego pravna. Ja ću odgovarati samo na deo, pošto nisam političar, nego se bavim isključivo pravom i advokaturom. Pitanja ima u dobrom delu. Moraju se poštovati, nekako se moraju građani izboriti. Da se poštuju institucije sistema. Da institucije sistema ne budu instrumentalizovane za zaštitu svega ovoga o čemu smo ovdje govorili. Znači, mora se poštovati prava radnika, mora se poštovati zakon, mora se odgovarati za sve ono. Izlaz iz krize, iz privredne krize, jedan od uslova je novi zakon o kome se stalno. Kako ćemo ga zvati? Reprivatizacija, preispitivanje privatizacije, da li je to ekstra profit, ali samo da ne prođe neko ko pokuša to da radi kao Vuk Obradović. Pa nestane. Da. Montira mu se seks afera, a posle toga umre od bolesti. Da. Jer je on postavio... On se bavio tim ispitivanjem. Krenuo veoma ozbiljno. Nije se očekivalo da će on to ozbiljno tako da krene. On je mislio da to treba stvarno da proveri, postavi pitanje pod kojim uslovima i kako. I da se jednostavno vidi ovdje da radi. Evo recimo u pitanju Kongrapa, Vesna Džinić, direktorka Agencije za privatizaciju. Na sva naša pitanja ovo, nije je zanimalo. Na pola stranice je napisala da je Kongrap ispunio uslove iz ugovora o privatizaciju. Nije ispunio ništa. Da će toliko i toliko mehanizaciju, da će nada da će ulaganje da napravi, da će betonijer kanal da huj, tamo nema ništa. Da, zamislite, nema ni struje ni vode. Dogovor je bio, odnosno po tom ugovoru, da će oni da ulože određena sredstva, ništa se nije desilo. Da će da modernizuju firmu, da će da naprave fabriku betona na Adi Huji. I ja sam tad bio, onako, dosta mlađi, jeli, novinar. Odem ja na Adu Huju da vidim šta su oni tamo uradili, jer najbolje se uverite za neke stvari na terenu. Odem tamo, ta fabrika ne radi, ima onaj jedan, jeli, ko levak, onaj šta je, ne znam, za proizvodnju betona. Jedan radnik, zapamtio sam mu ime, ali neću, ajde sad da govorim. I ja ga pitam, pa koliko vi izbacite ovdje betona, radi li ovo? A kaže, ne radi to, ne, kakvi to, ja eto ovdje čuvam, samo da se, ja nemam šta ni da čuvam, kaže. Dakle, samo pro forme su napravili ono što su mogli da ulože, ja ne znam, to je neki minimum bio, da stave onu tamo neku mašinu, ma nije bilo ni mašina, ništa, i opravda kao ulaganje tu, a ulaganja u stvari nije bilo. I dan danas ta fabrika betona, ja mislim da ne radi. Nikad ne radi. Formira se komisija koja napravi lažni izveštaj i sve to piše u krivičnoj prijavi ko je dao lažni izveštaj i ko je osporio tu da lažni izveštaj. I nema nikad. Međutim, Agencija za privatizaciju na bazi takvog, bez provere, napiše potvrdu da je kupac ispunio ugovor o ulaganju i firma je kupljena za 4 milijuna 318 hiljada evra, pa to je smešno za firmu, 11,5 hiljada ljudi. Kompletna imovina, sad moramo biti objektivni pa govoriti o određenoj pasivi, jer je bilo i određenih dugovanja i podraživanja, međutim sve to kad se sabere, to je ogromna imovina, to nije ni simbolička priča, ali ni to nije ispoštovano. Što je tu interesantno isto, direktor firme, ja mislim, je bio bivši ministar policije Republike Srpske Darko Matijašević. Otkud on tu? Otkud on u biznis vodama? Ja ne znam gdje on stekao to, da kažem, znanje. On nije bio direktor, on je prvo bio prokurista, pa posle predsjednik upravnog odbora, pa kasnije nadzornog odbora. Dobro, znam da je u nekoj upravljačkoj strukturi tu bio. On je bio...
firma Kongrap posle privatizacije se nije ne bavila poslom, nego obezbeđenjem, čuvenje imovine. I imao je, bar meni su tako pretili, sa 30-ak nekih koji su naučili da pucaju, pa će i mene da upucaju ko zec. Naučili da pucaju tamo preko Drine, tamo preko Drine, pa će i oni. I tako su vam pretili. Pa tako su mi pretili. Ali ja sam čak i, pa nisam posle toga dobro prošao, ali za razliku od kolege vašeg Sredoja Simića iz Svedoka. Iz Svedoka, da. Ali tada je bila potpuna informativna blokada. Nigde niste, sem u Svedoku. Pa u Svedoku tamo bilo je najmanje 10 članaka i zato sam ja tako i loše prošao zbog. I Sredoje Simić je bio pritvoren u tim prostorijama u firmi jedno 6 sati, jedva smo ga oslobodili. Znači, taj se osvog... A koga je pritvorio ovaj Darko Matijašević, policajac? Matijašević, a Rade Bulatović je ušao isto bivši direktor BIA je bio u upravnom odboru. Pa dobro, da bi se napravila veza, da bi se ozbiljno zastrašivali. I ozbiljno je bilo ozbiljno zastrašivanje, da bi se ozbiljno zastrašili svi oni koji prave bunt. Šta vi hoćete, evo, direktor BIA Rade Bulatović je član upravnog odbora. Ja sam imao tada ovlašćenje na skupštini, sam zastupao kad je došao i predstavljen i ja sam rekao, nažalost, došli ste da branite kriminal. Jer ovaj... To praktično. A što je interesantno, to nismo rekli. Ko je kupio u stvari Kongrap? To je Slobodan Stanković. Iz Laktaša kod Banja Luke. Da, koji je blizak prijatelj Milorada Dodika. I čak se govorilo tada u štampi da Dodik u stvari stoji iza privatizacije Kongrapa. To je bilo, to se pojavljivalo i svim novinama i u Republici Srpskoj i ovde. Ja opet se vraćam kao advokat. Da, vi ste pravnik i vi hoćete to u papirima. Ja, da. Slobodan Stanković iz Laktaša kod Banja Luke. S kim se pomene Laktaš iz Banja Luke, zna se koji za toga stoji. Da. Ali je jako zanimljivo. Ja imam 4, 5 ili 6 krivičnih prijava koje Darko Matijašević i direktor posle podneo protiv Slobodana Stankovića i predsednice Skupštine i upravnik firme u kojoj je on bio kao predsjednik nadzornog odbora. I to je prosto... I u kopijama je predsjedniku vlade Ivici Dačiću, prvom potpredsjedniku Aleksandru Vučiću, direktoru policije Veljeviću. Sve je to poredao, svima dostavio o pljački u Kongrapu. I prosto je nevrlo... Naknadna pamet. I naknadna pamet i krivična prijava. Ali ni po tim nema ništa, ni po tim krivičnim prijavama. I sad je završna faza, ono što sam vam rekao, stečaj. Da, i ono malo što je ostalo, što nije raščerečeno, da se raščereči, ali na osnovu potpisa direktorke za Agencije za privatizaciju Vesne Džinić, sa 51 u prvom delu kod iz portfelja akcijskog fonda, kad su kupljene akcije, kupac je postao vlasnik 51%, a mali akcionar 49%. Bez obzira na sve naše pritiske da sa svojih 49% učestvujemo, i čak smo imali i obezbeđene poslove, nisu dozvolili ni da uđemo, a ne da učestvujemo. Zašto ne bi imali sa 49% pravo za člana ili dva člana upravnog odbora? Ništa toga ne bilo. Nikakve mogućnosti nije bilo. Mi ovde, Slavko, svašta pričamo, a i Kurir ovaj svašta piše, pa zbog toga, eto zašto niste mogli da nađete jutros možda svoj primjerak Kurira, 300 aktivista SNS sklanja Kurir s kioska. Eto, šta se dešava? Dakle, kada nisu uspeli sa ovim pritiscima poreska policija, sa poreskom upravom i ovim medijskim napadima, onda su krenuli u konkretnu akciju da povlače jednostavno novine sa kioska. A evo večernje novosti koje imaju stvarni poreski dug su kolateralna šteta, da kažem, cele ove priče, jer smo mi rekli, ljudi, ako ste nama ste blokirali račun, a mi nemamo, i poreska uprava, mi smo pozvali direktorku poreske uprave da kaže koliki je to dug. Hajde, recite nam da znamo, jer mi nismo dobili u rešenju sumu koju treba da platimo i koliko smo dužni. A imamo uverenje da ne dugujemo ništa, koje je izdato 8.
8. juna ove godine, recimo. E sad, i kada smo rekli za novosti, blokirali ste račun Adria Media grupi, a šta je sa novostima? Tada se neko setio novosti, iako je Ratko Dmitrović, direktor te firme, pre nekoliko meseci u intervju za N1 rekao da novosti duguju oko 300 miliona dinara na ime poreza državi. Dakle, to tada uopšte nije, tada nije blokiran račun. Nisu tražili da se to plati. Ali sada je to došlo, jeli, na naplatu, sada se neko setio da novosti duguju i njima je blokiran račun. Čisto moram da vas pitam kako to vama ovako izgleda kao građaninu, kao pravniku. Kao i svakom drugom predmetu, i ovome, ja da bi o nečem... pošto ovdje sad postoje dvije strane. Opet kao advokat, čovjek koji se bavi strukom, ja moram da kažem da bih mogao o ovome razgovarati na bazi činjenica. Znači, za razrešenje... Ali, kao građanin i kao advokat koji se bavi slobodom, zaštitom slobode prava i sloboda građanina, moram da kažem da ovaj predmet i sa strane jedne i druge strane, i Poreske uprave i Medije grupe i Kurira, mora da se do kraja razjasni. Jer ovo je jedna stvar koja zaista zbunjuje. I ovdje je pitanje, u ovoj priči morala bi sa strane Poreske uprave koja je donela rešenje da postoji jedna ozbiljna analiza, jedno rešenje u skladu sa zakonom, doneto sa pravom žalbe, sa rokom za žalbe. A kako moram da vas pitam sad ovo? Ako mi dobijemo, kaže, a vama je račun blokiran, a ne dobijemo na koju sumu je blokiran. Dakle, mi ne znamo koliko dugujemo i nemamo rok koji treba da ispoštujemo u tom roku kao da to platimo. Kako sada mi znamo, na primjer, kako je to rešenje? Na neodređenu sumu. Blokiran vam je račun na neodređenu sumu. To je, sad sam ja u situaciji da razgovaram o nečemu što ne znam, što nisam vidio rešenje, pa mi neko može reći kako advokat razgovaraš o nečemu što nisam, ja bi morao da vidim. Ali, šta mogu da kažem? Da se mora napraviti jedna pravno-ekonomska, finansijska analiza svega toga. Znači, jedan tim sastavljen od vrsnih pravnika koji se bave poreska politika i poreski postupak je ozbiljna oblast i Poreska uprava bi trebalo da bude ozbiljan organ koji donosi svoje rešenje, pa se ima pravo žalbe, pa posle toga se vodi spor povodom toga. Da bi opstalo to rešenje bez pritiska i da bi se kao institucija Poreska uprava opravdala pred javnosti, jer je na nju stavljena sad ogromna ljaga. Jedna strana mora da napravi jednu ozbiljnu analizu. Vi kažete imate tu potvrdu, ja ni tu potvrdu nisam, sem u štampi, ali ja ne mogu da dajem svoje mišljenje na bazi štampe i ne volim suđenje u štampi. Jer mora da se sudi u sudu da bi sud bio nezavisan. Trebalo bi tako da bude, nije. Da, ali... a dobro. E sad, znači moralo bi da se napravi jedna kompletna analiza. Toliko potraživanja, toliko bilo, toliko dobili, nismo uložili žalbu toga dana, kad smo napravili, koliko je to. Sad ispašće da će vas i tužiti novosti jer ste vi sad izazvali, ne bi bili blokirani, recimo da se jedan advokat je vas tužio što ste. Da, ali evo, oni su blokirani mesecima pošto je njihov direktor rekao da su dužni. A valjda Poreska uprava radi i bez da direktor kaže nešto. Trebalo bi da radi. Da, dakle, to je trebalo da se desi mnogo ranije, ne znam. A nekada mi pomenemo pa da kažu, evo sad mi primenjujemo iste aršine za sve. Onda, kako je moguće, na primjer, da sadašnji predsjednik, a tadašnji premijer dođe kod nas u redakciju da da intervju pred izbore i sve i da kaže da je on srećan što je tu u redakciji, što tu ljudi vredno rade i tako dalje i tako dalje. I tada smo bili, jeli, redovne platiše i sve to bilo dobro. Ali onda se nekome verovatno nije svidela uređivačka politika, jer smo mi izveštavali i o protestima, izveštavali smo malo i, kako da vam kažem, i kritički, ne može sve lepo da se dešava u državi. I onda je došlo do toga da smo mi odjednom za nekoliko dana, možda za nekih nedelju dana od redovnog platiše, postali poreski dužnik.
E pa to je ono što, o čemu ja govorim. Mi da bi ovdje razgovarali moramo da vidimo ko je nadležan šta da radi. Nije nadležan predsjednik da brani poresku upravu. Niti ja, niti bilo ko, osim kao punomoćnik. Poreska uprava mora da stoji iza svojih rešenja. Stručno, pravno i finansijski. Doneli smo rešenje. Ja, ono bez papira što mogu da pitam. Kako je moguće, ako je to 360, ako sam ne znam kolika je ta blokada, 360 miliona. To nismo dobili, nismo dobili to. Dobro. Kako je moguće da nije u određenom roku, u određenom periodu? Ako je to tačno da je doneto rešenje tako kako je doneto tek na osnovu pisanja, da je to zaista instrumentalizovano, pa Poreska uprava radi po diktatu, pa kad se pritisne na dugme, onda to uradi. Ali Poreska uprava kao organ koji se bavi ozbiljnim poslovima i kao kredibilna institucija mora da napravi svoje obrazloženje šta je to. Također, vaša firma mora da napravi jednu pravnu ekonomsku analizu i da kaže do tada smo radili, izmirili, uradili, napravili to i to, da bi... Jer ovako je postalo kao da biramo hit nedelje. Pa ko je na strani ovoj, a ko je na strani ovoj? Pa onda se pojavljuju i ovi, Kurir je dobar i ovo, a onda s druge strane predsjednik i ovaj je dobio toliko glasova. Šta glasovi imaju veze i što ne brani ovaj, što ne brani... Ali šta glasovi imaju sa ovim? Kada ste pomenuli instrumentalizaciju, ja ne znam kako drugačije to da nazovemo ako ste vi u jednom momentu, i to je kratko, nije sada tu prošlo, ne znam, nekoliko meseci ili godina, pa ste vi sad narastao vam neki poreski dug, nego vi bukvalno u roku od nekoliko dana, znači, dok ne talasaš, nećemo da te diramo, čim podigneš uši, mi ćemo odmah da ti pošaljemo poresku policiju. Druga stvar, meni nije jasno ako oni za toliko, evo laički, ako oni za toliko dana, mi svaki dan, ne znam koliko to već traje, svaki dan po nekoliko poreskih timova dođe. Eno, u ponedeljak smo imali, i to su kolege snimile i dokumentovale i objavile, 10 poreskih ekipa je dolazilo u Kurir. Dakle, zamislite u radnom vremenu, koje normalno recimo traje 8 sati, kada vam dođe 10 poreskih ekipa, nijedna se ne poklopi, nego jedni izađu, drugi uđu. Jedni izađu, drugi uđu. To je bukvalno češće nego na sat vremena. Pa to nije posao poreske politike. To opet onda bi, ako je to tako, onda je to potpuno... Ma imamo snimak, objavili smo snimak. To je potpuna instrumentalizacija jedne institucije i ona ne bi smela da radi na takav način i u tom. I ne može da se, recimo, blokiraju novosti tek kad se napravi sukob sa vama. Ovo sam malo ironično rekao da će vas tužiti novosti što ste vi izazvali njihovu blokadu. Ali to institucije sistema moraju da su nezavisne. I ovo što sam vam rekao za hit nedelje se može da glasa, sviđa mi se pesma ova ili mi se ne sviđao. Ali ovdje je razgovor papirima, dokazima. Dobro, evo imamo možda još malo vremena i za kraj, samo da vas pitam, pošto ste bili predsjednik advokatske komore, sada imamo praktično neki paralelizam, tu jedni tvrde da su oni u pravu, drugi da su oni u pravu. Koje je po vama rešenje tu? Po meni je rešenje novi izbori. Ne može tu da bude neko u pravu, nije. Bile su dve skupštine od koje su oba dve imale izborni kvorum. Ali mi imamo prethodni, kao i kod onog nasilja, nećemo da utvrdimo uzrok. I ovo je strašno nasilje. I pravno i fizičko. Nažalost, u advokaturi koja treba da bude na braniku zaštite sloboda i prava, mi imamo tamo neke telohranitelje. Dakle, nelegalni upravni odbor je... Nepostojeći. Nepostojeći upravni odbor je raspisao. To je privremeni organ koji je izabran. Jedan deo sa 186, ja imam papire i odluke. Dakle, sve je to posljedica tog nepostojećeg odbora. Posljedica nepostojećeg upravnog odbora koji je. I onda je raspisao izbore, pa su se onda podelili. Pa su jedni bili. Ali je nesporno da grupa koja je imala 13. maja je iniciralo, je 570, bilo je oko 800 potpisa, tražilo izbore. 3 godine taj privremeni organ neosnovano raspolaže sredstvima, neosnovano je radio, neosnovano donosi odluke. Privremeni organ je upravni odbor i to statut komore ne postoji. I nažalost je problem. I sad imamo
jednu skupštinu u kojoj je izabrana jedan upravni odbor i to su određene interesne grupe. Drugu skupštinu smo imali 13 i... Dobro, dakle, treba da se vratimo na početak, da se izabere taj upravni odbor. Skupština je jedina kao legalan i postojeći. Sad su odmori, u septembru mesecu se zakazuje, mora se zakazati, organizovati skupština, sprovesti novi izbor. Vidjet ćemo se pa ne može onda da još, bude jednom, malo, još jednom, pa ćemo razgovarati legalan, malo nelegalan. Da. Ili je devojka trudna ili nije trudna. Ne može malo trudna. Da. I 100 od, da li je imalo 570 ili 610, potpuno da. Je nebitno. Izborni kvorum od 4000. Hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da ćemo se vidjeti u septembru. Idemo da pogledamo vesti pa se vidimo sa novim gostom ovdje.